Zola će Miljani napraviti bebu. Kulićeva obnovila vezu sa bivšim, a ima opasno dobar razlog. Ovo su sve njene namere. Miljana Kulić rešila je da se pomiri sa Lazarem Čolićem Zolom i ponovo ostane trudna jer je ubeđena da će tako pobediti u najskupljem domaćem realitiju. Ona je shvatila da želi da bude u centru pažnje, a najinteresantnija je ljudima kada se svađa sa partnerom. U realiti se vratila sa paklenim planom, da se pomiri sa bivšim i sa njim što pre napravi dete. Svesna je da će joj trudnoća obezbediti sigurno mesto u finalu, priča izvor blizak porodici Kulić i nastavlja. Pored plana za pobedu, Miljana ima i lične razloge da se osveti Zoli. Da nije bilo nje, on ne bi ni ušao u zadrugu, gde zarađuje čak 6.000 evra nedeljno. Zato će ga Miksi iskoristiti za svoju priču, a planira i da Marku Miljkoviću vrati milo za drago. On je najveći krivac što je nedavno diskvalifikovana, pa je ostala bez 9.000 evra koliko iznosi njen nedeljni honorar. Sagovornik dodaje da je Miljana odmah po ulasku u reality počela da sprovodi svoj plan. Čim je Miljana kročila u Belu kuću, najavila je da će imati seks sa Zolom. Jedva čekam da vodim ljubav sa Zolom. Vreme je za još jednu bebu, a on će napokon postati otac. Kazala je Kulićeva i tako razotkrila svoje namere.